Još uvek ne znam tačno, iskreno nisam imala problem do sada ni sa jednim predmetom na fakultetu i sa zadovoljstvom učim svaki. Trenutno me nekako vuče ona internistička strana ka kardiologiji, ali ko zna, mislim, meni se sviđaju, sviđa mi se i hirurgija, sviđa mi se anestezijologija. Ima tu dosta grana o kojima bih ja razmišljala, ali nekako se računam da imam još vremena. To je to. Inače, ja bih ovom prilikom želela da se mnogo zahvalim s tim ljudima koji su zaista mnogo brinuli o nama. To su pre svega naši najbliži rođaci i naši komšije. Zaista ima tu ljudi koji su nam svakodnevno dostavljali namirnice, koji su se brinuli da nam ni za šta ne fali, ali tako da se izrazimo. Odnosno, osjećali smo se kao da je sve normalno, samo što ne možemo da izađemo upravo zahvaljujući njima.